Klimatizacija je prilično uobičajena stvar u mnogim razvijenim zemljama. Ipak, nije uvek bilo ovako. Pre ne tako mnogo godina klima se smatrala luksuzom i bila je dostupna samo bogatima. Danas je ona normalna stvar u mnogim domovima, javnom prevozu i kancelarijama. Imam kući klimu i ventilator i naizmenično nekad provetrim, otvorim prozore ventilatorom, nekad klimom i svesna sam toga da klima nije najzdravije, ali je mnogo prijatnije. Misli da je to najgora stvar moguća klima što postoji. To je propast, ono, sve izmišljamo nešto, ono, da treba, izmišljamo toplu vodu. Sad je leto i treba da bude vruće i prilagođavamo se vremenu. Ja je koristim dan i noć. Ja sam na drugom spratu, sunčana strana i ja moram da je koristim. Znači, pa kao. Ja imam masne problema sa tim, tako da nemam kuće. Kuća mi je na sprat, dolem prizemlje mi je ekstra, znači super mi je. Toplotni talasi u posljednjih nekoliko godina postali su česta letnja pojava, a klima uređaj nam pruža veliko olakšanje. Važno je da znamo kako vazduh koji cirkuliše u prostoriji utiče na naše zdravlje. Klimatizovane prostorije nas, znači, na neki način i odmaraju, time čuvaju i imunitet. Jel tako? E sad, problem je kod tih klimatizovanih prostorija što one jako isušuju vazduh. Znači, tu se vazduh isušuje negdje na 30%, što nije dobro, treba, znači, ako su klimatizovane prostorije, moraju se provetravati da se poveća ta vlažnost vazduha. Održavanje i čišćenje klime na početku i na kraju sezone je najbolji način da se osigura da klima uređaj pravilno funkcioniše. Ljudi koji pate od alergija, respiratornih problema ili astme mogu osjetiti loše strane klimatizacije. Zbog toga je važno redovno servisiranje klima uređaja. Servisiranje klime je neophodno iz razloga što se na nju nakupi razna prljavština, bakterije i to sve klima izduvava prilikom uključenja. Tako da bi izbjegli štetna dejstva, klimu je neophodno i servisirati kako treba, oprati sve i pustiti u rad. Filteri vrlo su jednostavni za skidanje i bukvalno se plastika podigne kao poklopac, podigne i izvuku se filteri, oni se operu vodom, ne bi bilo loše eventualno akselom oprati i vratiti ih na mjesto. Ako se pravilno koristi, klima uređaj će biti naš najbolji prijatelj tokom toplih letnjih dana. A ono što je bitno je to da razlika sobne i spoljne temperature ne bi trebala da prelazi 10 stepeni.